Dobar dan, dobri ljudi, gde ste, šta radite, dobrodošli u prvi tim. U ovom videu bavimo se treningom i ishranom koji će pomoći da što bolje, što efikasnije gradimo mišićnu masu. Prešao sam neki put u prethodnom periodu u vezi ovoga, pa eto, nalazimo se kod šipke, to nije slučajno. Dakle, treba prvo malo da istreniramo, da popričamo o treningu, a onda ćemo da spičemo u kancelariju, da pričamo malo o ishrani u vezi svega toga. Znate šta je fora? Jako je fora u ishrani, stvarno jeste fora u ishrani, zato što je ishrana neko gradivo od koga ćeš da narasteš, ne možeš da narasteš bez toga. Mora telo da ima stimulus za celu tu priču i vrlo je važno da svoje telo stimulišeš, da se adaptira na opterećenje i to radi tako što prirasta mišićna masa. Naprimer, evo, zato što diram stalno šipke, zato što se stalno kačim, vižuj, to je adaptacija moje šake na to što sam, jeli, sve vreme zakačen, što se sve vreme verem nešto. E, isto tako će telo, ako ga pogodiš kako treba, ako mu daš dobre nutrijente, da se adaptira. E sad, osim te tenzije i opterećenja, treba znati i kako pogoditi telo. Naše telo pre svega dobro reaguje na ove compound vežbe, dakle čučnjevi, mrtva dizanja, potisci, vučenja. I one se zovu compound zato što u suštini uključuju mnogo mišićne mase, više mišićnih grupa. To je jako dobra fora da nam bude osnova treninga, bez obzira da li smo na početku, da li smo totalno napredni ili smo negde u sredini. Bitno je jednostavno na početku pogoditi celo telo kako treba. Kasnije izolacione vežbe služe verovatno da popraviš neke mišićne partije koje ti zaostaju ili neke stvari koje hoćeš da naglasiš, ali u suštini u osnovi svakog dobrog programa snage i hipertrofije nalaze se čučanj, mrtvo, potisci i vučenje. To je to. A i voliš ih, čoveče, kad uznapreduješ u njima nećeš da se skidaš s njih nikad. I onda u razmišljenju, kada se odnosiš prema tom treningu koji treba da stimuliše tvoje telo da naraste, da dobiješ mišiće, ono što je jedan od glavnih pojmova je progressive overload, ili ti kako ti da dodaješ malo tu kilažu i da se malo više opterećuješ, a da to i dalje bude, ajde da kažem, nekako strukturirano. Progressive overload, na primjer, za početnike je da u prvom treningu odrade 3 serije po 10 sa 50 kila, recimo, to su imaginarni brojevi, totalno, tačnije tih 50 kila, 3 puta 10 su neki stvarno realni brojevi, kako je okej početi sa dobrom tehnikom. Sledeći put, na primjer, radiš 3 puta 10 sa 55, a onda na trećem treningu možda 3 puta 8 sa 60 kila i to se zove progressive overload. Jasno je zašto, jasno je kako. Oni koji uznapreduju u svemu tome, verovatno je da će spustiti broj ponavljanja. Dakle, srednji i viši nivo mnogo će više benefita imati sa 5, 6, 7 do 8 ponavljanja, a početnici nekako dobro je da vežbaju tehniku i dobro je da sa svih strana dobiju malo benefita. To je dobra fora. Papa! Fino, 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 fino. E, sad kad smo se dohvatili broja ponavljanja, volim da razbijem jedan mit odmah. Znate ono ranije što je važilo da kao 8 do 12 ponavljanja, to ti je program za hipertrofiju, 6 i niže, to je fokusirano na snagu, 15 i više, to je izdržljivost. Mnogo studija je rađeno na tu temu, baš zato što su to ono stvari koje jednostavno zanimaju ljude i ljudi idu u tom pravcu. Dokazano je u stvari da svaki broj ponavljanja od 3 do 30 može da gradi masu. E sada, mi se svi razlikujemo, vi morate da pronađete nešto za sebe, nema onoga koji je najbolji program za masu. A to je ono što svi pokušavaju da nađu, dakle, napisao mi je program za masu ili taj koji ima veliku masu, on je radio ovaj program. To ne važi za svakog, jednostavno. I dokaz su vam, na primjer, Kinezi, Jaške koji su veliku količinu mase izgradili radeći zgibove i propadanja mahom bez opterećenja. Dakle, vidite i sami da veliki broj ponavljanja može da napravi, osim naravno izdržljivosti u snazi i masu, a sigurni smo i za 2, 3, 5 ponavljanja da je isto tako. Tako da ono, moja preporuka, probati stalno nešto novo, videti šta tebi odgovara, jer to je najvažnija stvar u celoj toj priči.
i naravno često menjati. Tvoje telo će sigurno da se adaptira tokom 6 do 8 nedelja na jedan program treninga i onda kad pređeš na drugi program treninga opet će biti nešto novo, neki novi challenge za tvoje telo na koje mora da se adaptira, onda će to biti dobro kad je u kontinuitetu. I naravno, nešto će ti prijati, nešto neće, nešto ti odgovara, nešto ne, ti vidiš šta je to, tako? E, oko da je vežba za čelendru, najviše pritiska osjećam u čelu, mislim da će vena da mi ono izleti, sad ću da je nabijem unutra, nastavim. Šta ga bacaš, brate? Bacam ga, brate, zato što mi se može i zašto je moje. I zato što je napravljeno da se baca, šta je bilo? Čega sam još hteo da se dotaknemo u ovom priliku? Pričali smo o broju ponavljanja, razbili smo taj mit, ali ima jedna fora koja je dosta važna i koja stvarno može da razlikuje to da li radiš za snagu ili radiš za masu, a to su pauze. Svi sad imamo po jedan smartphone i svi smo u fazonu ono, ček samo to da vidim, mnogo mi je važno da proverim WhatsApp i ovamo i onamo, ali u suštini taj trening za hipertrofiju i proveravanje notifikacija na telefonu baš i ne idu, ali možeš da koristiš telefon da meriš pauze. Ja bih rekao, kad treniraš za hipertrofiju, treba što češću tenziju sebe da praviš i drži pauze između minut i najviše 2,5. Kada radiš za snagu, pogotovo niska ponavljanja, znači 2-3 ponavljanja u seriji, ja mislim da je tu okej odmoriti 3-4 pa i 5 minuta, ono kad si Dracula, kad dižeš 250 kila iz čučića, sasvim je realno da odmoriš dobro i onda ima vremena za play. Promenio ovaj mix grip sad osjećaj u gornjem delu tela. Volim da radim ovako, volim da jačam hvat, ali sad ono, posle 3 je krenulo da pušta, stavim ruku od ozdo i provolim da sam, ali malo, onako mikro. Nije strašno, može, ali ne bi trebalo. Idemo gore, brate, da razbijemo još neke mitove, da sumiramo priču. Opa, šta će sad? E, ozbiljno sada. Treba gore da razbijemo još neke mitove i da malo sumiramo priču, da se zna o čemu se radi. Pozdrav za brata Brka Mireka, vidi kakvu izložbu ima ovdje u godinu. Moj dodatni rad, kad je u pitanju donji deo tela, uvek je za zadnjicu 100%. Kad pogledaš taj zadnji lanac, on ne sme da ima rupu, on funkcioniše u sinergiji. Dakle, donja leđa, zadnjica, zadnja loža, to je nešto što zajedno treba i da čučne i da povuče mrtvo dizanje i naravno dosta toga drugog što radiš u životu. A ja negde zbog onog oslanjanja na kvadricep se pričao sam vam dosta o tome, baš sam dosta napred orijentisan i ono kad god mogu koristit ću kvadricep se umjesto zadnjice, a onda me to vjerojatno košta neke snage koje bih imao kada radim mrtvo, naprimjer pogotovo mrtvo, ali i na čučnu sigurno i na mnogo toga drugog. Kad pričam o ovim dodatnim vežbama, mislim da ih treba pametno birati, da ta compound vežba treba fokus da bude na njoj. Dakle, ako radiš danas mrtvo dizanje, radiš mrtvo dizanje. Onda možeš još malo da se pomogneš, možda hip trastovima i iskoracima, ali ne sada da uradiš još nekih 15 stvari koje će em da te previše opterete, što opet nije dobro. Em će da te sklone fokus sa onog što je važnije. Tako da ja kažem, eto, glavna vežba, 2-3 pomoćne vežbe i to je to, ili možeš da imaš 2 glavne vežbe, naravno. U naprednijem programu i to je to. Sad bih da razbijemo još jedan mit, vrlo važna stvar nekako da se razbije, to skoro je važilo ono da što više treniraš i što više se razneseš da je to bolje, tako da ono volumen je kod nekih stvarno odlazio u nebo, bukvalno, naravno i ja sam jedan od tih, ja sam ono prvi među svima probao sve na sebi, pa tek onda naravno krenuo da pričam drugima, ali ono što mnoga istraživanja u zadnje vreme govore jeste da postoji tačno idealna doza koja će da te natera da rasteš, da napreduješ,
napreduješ i tako dalje. I sve preko toga će da pomogne da se luče hormoni stresa, nećeš napredovati, dugovaćeš sebi i spavanja i energije i svega drugog. Tako da to treba paziti, u jednom trenutku naučiš da slušaš sebe, ali na početku vrlo je bitno biti određen. Ja sam baš zato u fazonu da vam ispričam sve ove stvari. I ima još jedan mit u vezi svega toga, to je da upala mišića, u stvari gradi mišiće. Tako da što se više upališ, sad samo treba da legneš i mišići će rasti. Razmislite kako izgledaju maratonci, oni sigurno imaju upalu mišića kada istrče 40 km, to ne postoji da nemaš posljedice. Zamislite, oni bi bili ko kuće, ne bi mogli da uđu u prvi tim da rasteš kad imaš upalu mišića. Tako da, razmisli o tome. Idealna doza, pametno, postupno, nalački. Sad ćemo da sednemo i da sumiramo sve, samo da uradimo još jedno za guzicu. Biću Brazilka sljedećeg leta, vrate, bit će ono, capa. Sada nam ostaje samo da sumiramo sve u vezi treninga pa da se bavimo ishranom. Rekli smo dakle da treba da se opteretimo, to je veoma važna stvar ovdje. Samo tako će u stvari naše telo da shvati da treba da raste mišićna masa, zato što ako se ne opteretiš, ako pojačaš ishranu, telo će samo da skladišti s neke druge strane nešto što ti u ovom trenutku ne treba i verovatno da mišići neće toliko rasti. Rekli smo da početnici treba pre svega da se opterete dobrom tehnikom i da početnici mogu da napreduju dosta na samom početku, bez da uzimaju neke velike kilaže, bez da se mnogo muče, uslovno rečeno mnogo da se muče, zašto kasnije što si jači čovjek, to možeš više da digneš i možeš više da se opteretiš. Dakle, sasvim je ok ići sa nekih 8 do 12 ponavljanja na početku. Progressive overload znači da ili povećavaš broj ponavljanja, ili da smanjuješ broj ponavljanja, a povećavaš kilažu. U svakom slučaju treba da napreduješ, ne baš od samog početka, ali kad odmakne par nedelja, to je to. Oni koji su na srednjem ili naprednom nivou treninga, verovatno da će mnogo više benefita da dobijaju sa 6 ponavljanja i manje, tako da mislim da kako napreduješ u svemu tome, kako ti ambicije rastu, treba da proučavaš treninge, treba da ih probaš na sebi, postoje razno razne metode za snagu, za hipertrofiju i sve ostalo, ali jednostavno svako od nas se razlikuje i po tome kako prerađuje hranu i kakav mu je metabolizam i kakva je sklonost tela da gradi mišiće i još mnogo toga, tako da ukoliko provališ šta tebi odgovara, to je jedna sjajna stvar. I naravno, kada nađeš ono što ti odgovara, to nije za ceo život. I ti se menjaš, a i tvoje telo će posle 2 mjeseca verovatno da se adaptira na jednu vrstu treninga i onda mu treba neki novi stimulus, tako da dobro je možda to složiti u smislu prvo radim malo više na hipertrofiji, jače jedem, još je bolje ako je to zima, lakše ti je da jače jedeš, a onda možda posle toga radiš na snazi, a onda posle toga možda može da dođe neki period kada ćeš skinuti malo masti, jer kako dolazi snaga, kako dolazi hipertrofija, sigurno da ćeš taložiti i malo više masti zbog jače ishrane i onda ceo taj ciklus verovatno možeš da ponavljaš. Ja ovdje ne pričam striktno o bodybuilding programima, nego jednostavno o tome kako možeš da napraviš svoju vrtešku, da cijelog života treniraš i da jednostavno postavljaš sebi mikrociljeve koji te vode. Što se samih vežbi tiče koje ćemo koristiti u svom programu i koje ćemo probati u raznim modalitetima, rekli smo da želimo compound vežbe, što znači pre svega čučnjevi, ima ih više vrsta, znamo to verovatno, mrtva dizanja, razne vrste vučenja, znači to mogu biti zgibovi, mogu biti povlačenja u pretklonu, mogu biti jednoručna, dvoručna i tako dalje, i naravno guranja, pre svega bench press, military press, jednoručna guranja, ona su jako dobra, pogotovo ako neko ima naglašeno jednu stranu jaču, ako je kriv i tako dalje, to može mnogo da pomogne. I rekli smo da otprilike 12 do 20 serija nedeljno po mišićnoj partiji je idealno za mišićni rast. To je opet naravno nešto što istražuješ na sebi, ali dogovorili smo se da više nije bolje i da ta kriva napretka kako ide sa volumenom, ona će u jednom trenutku krenuti da pada, baš zato što si se preforsirao, baš zato što nemaš ni dovoljno energije, ni dovoljno gradivne materije, nego se luče hormoni stresa i onda sve nekako ide nekom silaznom putanjom, do čega dođeš, a nisi ni svestan. I sad naravno još samo da spomenem par nekih programa trenera
treninga koji mogu biti dobar stimulus i kroz koje sam ja prošao. 5-3-1, to je jedan od najpoznatijih programa za razvijanje snage. 5x5 Texas metod, to je također jedan sjajan program gde 3 puta nedeljno radiš čučanj, mrtvo i guranja, i mislim da je to jedna strava stvar i da treba da je prođu svi oni koji misle da mogu volumenski više da urade. Na svojim početcima radio sam German Volume Training, to je jedan star princip, zove se i 10-set principle, i također onaj ko misli da treba da trenira sat i po vremena, da treba da se drži tih nekih 10 ponavljanja i to, ovo vam apsolutno preporučujem, samo da vidite kako vi reagujete na to. Nekoga to apsolutno upropasti, još te mu ne prija, meni je u nekom trenutku značilo, možete i to da probate. A što se splitova tiče, ok je upper lower, ok je da se u svakom treningu radi full body, kao što sam rekao, dakle ne postoji najbolji mogući program za hipertrofiju, treba naći ono što tebi odgovara, treba dalje istraživati, probati na sebi i na kraju krajeva naći svoj princip i svoju idealnu dozu svega. I setio sam se sad za kraj još jednog mita, a to je da samo jednom nedeljno treba trenirati jednu mišićnu partiju. To apsolutno, naravno i iz prethodnog što sam rekao ste to shvatili, ali to apsolutno sada ne stoji. Dakle, sva istraživanja kažu da to može biti i 3 puta. Ja bih rekao barem 2 puta da pogodiš mišićnu partiju za koju želiš da napreduje, a opet i čučnjevi i mrtva dizanja u nekom modalitetu po meni treba da se rade barem 2 puta nedeljno. Početnici ne mogu dovoljno da se opterete da to bude preteško, napredni opet mogu u nekom drugom modalitetu to da urade više puta nedeljno, ali eto, svakako mislim da je 7 dana odmora od nekog pokreta mnogo. Idemo sada da uradim nešto za svoju dušu, da uradim vod i onda ćemo da popričamo o ishrani, koja u suštini veći deo ove priče. Ali je deo nečega što ja smatram dobrim za izgradnju mišića. Znate da svi ono vole da ubacuju kardio i to. Meni je okej, onaj dugački kardio kad možeš da pričaš talking pace, to mi je okej da bude jednom nedeljno. A ja sam za 2 puta nedeljno za ovakve treninge da bi se podizao radni kapacitet, jer to je nešto što je dosta zanemarivano ranije u treningu. To je ono, kapacitet da se popneš u stepenice, da si dobar kući na poslu ovde onde, a to utiče i na glavu dosta. Tako da ono, 50 Unbroken Challenge koji vam spremam sada, odnosi se na navike. Nema mnogo treninga, ali isto tako spremam jedan trening koji ćete moći da radite mesečno sa mnom i koji će u suštini da obuhvata rad na snazi, na hipertrofiji, na radnom kapacitetu i naravno na estetici, da budemo skucani za sljedeće leto. Idemo sada da pričamo o klopi. Sad smo stigli do ishrane i to je onaj važniji deo cijele ove priče. Mogu vam reći, kao što sam i malo pre rekao, da početnici mogu i bez pažnje ka ishrani da napreduju dosta, zato što kad iznenadiš svoje telo treningom, kada se jednostavno sve pokrene, sigurno da će telo izgraditi nešto mišića, razgraditi nešto masnoća, pa će tek onda tražiti još, i mislim da to treba i probati, zato što ako napraviš naglu promjenu u svemu i ako odmah uvedeš i trening i 100% ishranu i sve
ostalo, veće su šanse da se u tome ne održiš, zato što ti to ne kapiraš dobro. Tako da, okej, prvo kreni sa treningom i kreni od jednostavnih smernica sa ishranom. Osnovno načelo što se tiče ishrane treba da bude, budi u suficitu sa hranom, sa energijom, sad ćemo pričati na koji način, jedi pre svega dosta kvalitetnih proteina, jer proteini su u suštini nešto što tebe gradi. Proteini se razlože na aminokiseline i aminokiseline se ugrađuju u tebe, to je u suštini to kako ti gradiš baš mišiće. I ostalo, jedi dosta, ali nemoj da jedeš previše gluposti, zato što gluposti u suštini mnogo te zasite, daju ti mnogo jednog makronutrijenta, a ne drugog, ali ne daju ti dovoljno gradivne materije, niti dozvoljavaju hormonima da dobro rade i ostalim sistemima u organizmu, pogotovo nasuprot nekih dobrih sistema nutrijenata koje daje priroda. Zato je voće i povrće tako visoko cenjeno, zato što je priroda složila vitamine, minerale, makronutrijente, vlakna i sve to zajedno biva mnogo razumljivo za naš organizam. Zato je to dobro i zato u suštini ja uvek pričam da ishranu treba zasnivati na stvarima u obliku u kome priroda daje ili ti zasnivati na biljkama pre svega. E sada, kada pričamo o tom suficitu, dosta se u zadnje vreme priča, ako hoćeš da mršaviš, jedi manje nego što trošiš, ako hoćeš da se gojiš, jedi više nego što trošiš. To ima smisla, jeste delimična istina, ali pazi sad ovo. Ukoliko jedeš pogrešne stvari, ukoliko ih jedeš u pogrešno vreme, male su šanse da ćeš graditi mišiće u onoj meri u kojoj to želiš. Nasuprot toga, moja preporuka pre svega kod onih koji žele da pojačaju ishranu i onih koji žele da dodaju masu, jeste da se fokusiraju na visoko kvalitetne proteine, znači da jednostavno gradivnu materiju pre svega unose i da to bude što veće kvaliteta. Kad govorim o kvalitetu, pre svega mislim naravno na životinske izvore proteina. Životinski izvori proteina imaju mnogo bolji dijapazon aminokiselina u odnosu na biljne izvore i životinski izvori proteina, pre svega naravno meso, teletina, junetina, jagnjetina, svinjetina, također ćuretina, piletina, jako su dobri izbori, pogotovo zato što nemaju mnogo zasićenih masti, samim tim je to jako probavljivo. U svakom slučaju čisto za naš organizam, ali naravno i riba, losos je jedan jako dobar izbor, također ima još ovih nekih morskih riba koje se kod nas mogu naći. Svakako onaj ko živi blizu mora u mnogo je boljoj situaciji sa ovim, ali opet onaj ko ne živi blizu mora, verovatno da je ta junetina bolja. A također ono na što posebnu pažnju treba obratiti za one kojima prija su mlečni proizvodi. Dakle, mlečni proizvodi također imaju pun aminokiselinski sastav i dosta bolju probavljivost od mesa, tako da znate i sami whey protein ili protein iz surutke je u suštini neka najbolja varijanta, ajde da kažem najkompatibilnija za sve, a pored toga imate razno razne druge izbore grčkih jogurta, sireva, mleka i tako dalje. Postoje razni sirevi koji nemaju toliko mlečnih masti, nego imaju dosta proteina u sebi, suvisu, kod nas je to na primjer rela sir, u inostranstvu je to cottage cheese i tako dalje, u Hrvatskoj je zrnati sir i jednostavno mislim da su to dobre opcije za one kojima to prije. U Americi, u bodybuilding svetu pre svega, ima onaj izraz gomad, gallon of milk a day. Dakle, oni koji nemaju gde više da dodaju, dakle, piju i proteinske šejkove, jedu dosta kvalitetno, jedu šleper mesa mesečno i tako dalje, dodaju još proteina i dodaju još kalorija. Gallon je, ja mislim, nekakvih 4 litra, dakle, 4 litra mleka grunu u sebe dnevno i može se reći da je to ozbiljan dodatak proteina. E sad, kad govorimo o raspoređivanju svega, vrlo je važno da proteini budu ravnomerno raspoređeni u toku dana. Dakle, postoje brojna istraživanja koja su rađena na temu ukupnog dnevnog unosa, dakle da ti uneseš tu količinu koju treba da uneseš u jednom obroku, nasuprot toga da ti je celog dana protein raspoloživ, i naravno istraživanja su na strani ove druge varijante, ako ti celog dana imaš aminokiseline koje kruže tobom, mnogo će biti bolje snabdevanje onih mesta kojima to treba. Moj predlog je pre svega da uzmete svoju kilažu i da pomnožite sa 1,6 do 2,2. Istraživanja kažu da je to neki optimalan unos proteina, što znači otprilike da za mene koji imam 90 kila, to znači oko 180 do 200 grama proteina dnevno. Kad bi to sve bilo meso, to bi baš bila velika količina mesa, ja nisam za to, ali ako ćemo tome da dodamo jednu ili dve merice proteina,
ako ćemo nešto uzeti iz mlečnih izvora i tako dalje, onda nam zapravo ostaje da 2, 3 ili 4 obroka mesa popunimo sa recimo 200 grama, 150 i tako dalje, i to bi trebalo da bude dovoljno što se samih proteina tiče. Takođe, dosta istraživanja kaže da je vrlo važno u tom poslednjem obroku u toku dana dobro sebe snabdeti proteinima, zato što dosta te izgradnje se događa noću dok spavamo, dok odmaramo, a jednostavno 8 sati ne unosimo ništa u sebe, tako da razmišljajte i o tome. Ti mlečni proizvodi su jako dobri za uveče i jednostavno sporije se razlažu u krvi i odatle ide onaj suplement kazein. Dakle, whey protein je dobar za preko dana, posle treninga i tako dalje, kada treba brže da uđe u krv. Kazein treba koristiti uveče kada jednostavno nama treba sporije otpuštanje, ali stabilan izvor proteina kako bi se gradili. I još jedna važna stvar koju svakako treba pomenuti su biljni izvori proteina. Dakle, oni nisu baš toliko kvalitetni kao životinski izvori proteina, jer jednostavno taj dijapazon aminokiselina nije kompletan, ali šta oni koji unose samo biljne izvore mogu da urade za sebe? Da kombinuju uvek 2 ili 3 biljne izvora proteina, i to je nešto što će onda telo prepoznati kao kompletnu sliku i to je nešto što će sigurno biti dobro. Dakle, svaki obrok iskombinuješ 2-3, na primer pirinač, grašak i sočiva, to je neka dobra kombinacija, dok ako samo jednu uneseš, verovatno da onda sledećih par sati nećeš imati dovoljan broj aminokiselina, tačnije dovoljan spektar aminokiselina koji u tebi. Kada znaš priču o proteinima i kada uspeš da održiš taj unos proteina svakodnevno, da bude ravnomeran, da bude kvalitetan, što znači verovatno da negde biraš ono meso koje je što prirodnije gajeno, da biraš ono meso koje je kvalitetnije, koje ima manje zasićenih masti i tako dalje, treba da se pozabavimo energijom. Primaran najbrži izvor energije su kod nas šećeri i naše telo u suštini može da iskoristi i proteine iz ishrane kao i aminokiseline iz naših mišića da napravi šećere i da na taj način funkcioniše, i upravo kada treba da dobijemo na masi, to je ono na što mnogo treba da pazimo i da jednostavno ne dozvolimo da se to dogodi. Unos energije treba da bude i malo veći nego što su nam potrebe, i odatle verovatno i dolazi ono da kada dobijaš mišiće, treba da nabaciš i malo masti. Naravno, to ne treba da bude onaj prljavi bulk, ja o tome stalno pričam, da ne treba jesti bilo šta, i nije sve jedno na koje gorivo funkcionišeš, niti od čega si izgrađen, tako da jedite pravu hranu, jedite zdravu hranu, ali jednostavno umereno, tako da imate višak energije i da ne dobijate iz svojih resursa, nego iz svog frižidera. Kod ugljenih hidrata je jako bitan tajming, jako je bitno da znamo kad ćemo jesti koje ugljene hidrate. Ono što treba znati je da prosti i složeni ugljeni hidrati drugačije deluju na naše telo, i kada hoćemo u prvom delu dana dobro da se najedemo i da imamo snage da sada, na primjer, istreniramo 2 treninga ili da odradimo neki hajk i tako dalje, dobro je pojesti dosta vlaknastih ugljenih hidrata ujutru, što znači stabilno otpuštanje šećera u krv, ali nikakav jak udarac šećera, zato što prosto za time nemamo potrebe, nego polako imamo energiju i tako se nastavlja. To je, na primjer, ovsene pahuljice, integralni pirinač i sve to nešto složi. S druge strane, brzi ugljeni hidrati poput pirinča, krompira, čak hleba, još jednostavnijih šećera, fruktoze, dekstroze i tako dalje, njima je mesto posle treninga. Kao što znate, mi imamo rezerve glikogena u jetri i mišićima, dakle u sebi držimo dosta šećera i zbog toga naš mozak radi uvek kada treba, možemo da dišemo i tako dalje. Tog šećera se većina potroši posle treninga i evo zato ja pijem Gristein u ovom trenutku. Ovo je, dakle, napitak od brzog proteina, whey proteina, i integralnog pirinčanog griza, u suštini integralno zato što je bilo od celog zrna, ali to sam leveno, tako da jako brzo ljuljim u krv i to mi nadoknadi glikogen. U tom trenutku kada imam tu energiju, moje telo može proteina da koristi kao gradivo, to je ono što mu treba. E sada, kada prenesemo na obroke celu ovu priču sa energijom, šta treba znati? Kada doručkuješ dosta ugljenih hidrata koji su prosti i nemaš tu mnogo proteina i masti, taj obrok će u suštini tebi mnogo brzo da digne nivo šećera u krvi. Kad se to dogodi, insulin će da spusti taj šećer, ti jednostavno nećeš imati snage za trening kao ni za bilo koju drugu aktivnost, tako da to možda nije bio dobar izbor za tebe. Umesto toga, možeš da se najedeš ovsenih pahuljica, integralnog pirinča ili nekog drugog složenog ugljenog hidrata koji će polako da ti otpušta šećer u krv, da ti da dobru energiju i naravno uz to da uneseš dobru količinu proteina sa umerenom količinom masti. Znači, okej je da jedeš jaja, ali nije okej da popiješ bulletproof kafu, da jedeš jaja sa slanidnicom i avokadom. To je nešto što verovatno može da te uspori u tom trenutku i da ti ne
ne prija naročito. Ako je trening išao nešto posle svega toga, post-workout meal može da bude sačinjen od prostog šećera kao što je gristein i proteina naravno, i to je ono što nas momentalno nahrani, to je ono što momentalno zadovolji naše potrebe, ali će one trajati još neko vrijeme, pa bih ja onda rekao da za onog ko hoće dobro da se nahrani, opet za ručak treba da pojede neko dobro kvalitetno meso ili slično i dobru količinu prostih ugljenih hidrata, znači krompira, pirinča ili tako dalje, jer je to opet nešto što će da ode u depoje glikogena, drugim delom će vjerojatno da se iskoristi odmah kao energija koja ti je potrebna, a proteini će neometano da ulaze tamo gdje treba, naravno plastično objašnjeno, i da grade naše mišići i da sprečavaju razgradnju, što je podjednako važno jer mi svakodnevno razgradimo i sagradimo određenu količinu mišićne mase. Kada je večera u pitanju, ovdje je dosta podeljeno, neko može da jede dosta ugljenih hidrata jer mu je metabolizam brz i opet ne smeta mu da pojede dosta energije za večeru, dok će neko drugi ako zaređa dosta večera sa ugljenim hidratom, naprimjer 4-5 dana, već da navuče nešto masti na sebe ili barem vode koja izgleda kao mast, tako da neće biti zadovoljan time, i to je ono što opet svako treba da proba i da prilagodi prema sebi, ali otprilike treba voditi računa da ukupan unos proteina bude dobar, da se igramo sa unosom ugljenih hidrata i na kraju dolazimo do masti, koje su naravno još jedan pre svega izvor energije, ali masti su nam esencijalne za mnogo procesa u organizmu. Zamislite, naše ćelijske membrane su napravljene od masti, što znači da se totalno očistimo, kao 0% masti, ćelije će da se raspadnu i nećemo postati. Naravno, to ne može da se dogodi ni u kom slučaju, ali ono što treba znati je da su nam masti jako važne, da prenose hormone, da nam deluju protiv upalno, ali i upalno, da su nam mnogo važne i za nervni sistem, i za krvotok, i za srce, i za sve što je u stvari u našem telu, zavisi dosta od masti, kreni od ćelije, pa onda stigni gdje god hoćeš. U svakom slučaju, ono što se sad događa u modernom načinu ishrane i još može da bude problem ako želiš da jedeš što više, je da jedeš mnogo zasićenih masti. One te zasite prvo i pre svega i ne daju ti onda da unosiš ove druge stvari, a u ovom slučaju proteini i ugljeni hidrati bi trebalo da su ti mnogo potrebniji. To je prva stvar. Druga stvar, ne utiču baš dobro na zdravlje, ne utiču baš dobro na testosteron, tako da u ishrani treba paziti da više uzimaš nezasićenih, polinezasićenih masti. Dakle, maslinovo ulje je esencija za svakoga, laneno ulje također dobra stvar, ali naravno avokado, čija semenke i sve ostalo što su takozvane dobre masti, omega 6 masti, to treba unositi. Također, veoma važna stvar, omega 3 suplement, nervni sistem, protivupalno dejstvo, to je sjajna stvar, plus topljenje masti, plus izgradnja mišića i nivo testosterona, sve to zavisi od omega 3 masti, tako da topla preporuka, uzmite sebi dobar omega 3 suplement i pijte to svaki dan, recimo 1,5-2 EPA i DHA masnih kiselina vam treba u toku dana da bi podržale, ajde kažem, visoko aktivan sportski način života i sve ostalo što nam treba. Postoji naravno i slučaj kada treba pojesti dosta masti za doručak. Svi oni koji idu na posao odmah posle doručka i treba da sede 8-10 sati, ja bih rekao da probaju da uz dobru količinu proteina, naravno o čemu smo se dogovorili, jedu i nešto više masti za doručak u nekoj varijaciji koju će probati, zato što na taj način u stvari podešavamo naš metabolizam da metaboliše masti mnogo bolje nego da smo pojeli dosta ugljenih hidrata i spremili se za bitku. Mi pojedemo masti, one će usporenije da se vare, ali isto tako naše telo kad shvati da treba da koristi više masti kao energiju, to bi moglo da rezultuje time da smo očuvani što se tiče energije i izgradnje mišića, ali jednostavno da ne taložimo toliko masti, jer na kraju krajeva ako u krv dođe mnogo šećera, to je energija koja će ili da se potroši ili da se deponuje kao trigliceridi ili masti. I sad kad pričamo o izgradnji našeg tanjira, dakle pola tanjira treba da bude rezervisano za proteine, to je verovatno neki dobar komad mesa ili varijanta kombinacija biljnih izvora proteina, to je jedna strana tanjira, a druga strana tanjira rezervisana je za dve šake ugljenih hidrata minimum. Da li je to pirinač, krompir posle treninga, da li su to na primjer ovsene za doručak ili je to neka druga složenija varijanta, kinoa, kuskus, sočiva. Ja sam za sve varijante i pristalica sam raznovrsne ishrane, ali opet svako treba da proba i prihvati ono što njemu odgovara, ono što može dobro da svari, dobro da iskoristi, a ukoliko ima mučnine, naduvenosti, gasova i sličnog, onda vjerojatno treba birati druge opcije i u tome je cijela fora. Mi se svi razlikujemo po tome šta nam prija, kako metabolišemo, kako koristimo energiju iz određenih namirnica, i ukoliko se ne bavite sobom, ukoliko ne
ne slušate sebe i ukoliko u bar nekom periodu života ne jedete čistu hranu, to može da rezultuje time da ne razumete sebe, a onda samim tim gojaznosti, dijabetesi i sve ostalo imaju mnogo više šansi kod vas. I sad opet naravno u ovoj priči moramo da stignemo do povrća, svaka ishrana treba da bude bazirana na biljkama, ako želi da bude zdrava ishrana i ako želi da bude na kraju krajeva na dugačak rok izbalansiran. Dakle, sada onaj naš tanjer na kome su proteini i ugljeni hidrati, na njega dodajemo na celu jednu polovinu povrće. Zeleno, lisnato pre svega, a onda i svih drugih boja i računaj da ti svaka od tih boja znači neki vitamin i neki mineral koji ti je esencija. Tih nutrijenata ti u suštini treba jako malo za normalno funkcionisanje i ne osjeća se odmah da ih nemaš, ali onda kada ti fali njih nekoliko tokom više meseci mogu da se naprave problemi koji su mnogo veći nego oni što bi se manifestovali trenutno, tako da moja topla preporuka, jedite biljke, naučite da ih volite, što znači recepti, načini spremanja, ali i začini i sve ostalo, i tu nikada neće biti problema ako je uvek pola tanjira zeleno. Za kraj, još jedna veoma, veoma podcenjena priča, ali isto tako veoma važna za ovu našu priču, a to su soli. Treba znati da kada odradite neki jak trening kao što sam ja odradio sada ovaj što ste videli i oznojite se mnogo, vi ste isprali mnogo soli iz svog organizma. U trenutku kada popijete pola litra vode, sva je prilika da ćete u tom trenutku i da odete u WC, ne baš u tom trenutku, ali vrlo brzo, i da izbacite tu vodu iz vešike. Zašto? Zato što voda nema kako da se zadrži. Soli su one koje zadržavaju vodu. Zato bodybuilderi pre takmičenja u nekom trenutku izbacuju soli iz ishrane i samim tim izbacuju i dosta vode i onda jeli izgledaju mišićavije, izgledaju da imaju manje masnoća. To je dobar trik, ali to u svakom slučaju ne treba često raditi i ne na duže periode, tako da ukoliko trenirate crossfit, ukoliko trčite i tako dalje, topla preporuka, posolite malo hranu, a ukoliko se više bavite nekim endurance sportovima, trčanjima, trailovima i sve ostalo, koristite elektrolite kao suplement, jer to je apsolutno esencijalno i verovatno i dosta važnije od proteina, masti i ugljenih hidrata kad su u pitanju neki, ajde da kažem, ekstremni trailovi i tako dalje. Preneseno na ovu našu priču, u suštini, mi u ovom trenutku nauke na svetu trenutno verujemo da mišići kada oteknu oni rastu. Oni ne mogu da oteknu ako tu nema vode, tako da eto još jedan razlog više da jedete slanu hranu kad se znojite. Više će vode biti u mišićima i oni koji pričaju da je loše imati vodu u mišićima, ja se apsolutno ne slažem. Voda nam je neophodna da bi sve te hranjive materije dolazile, a i voda je neophodna da bi mišići rasli, tako da samo napred. S tim u vezi, naravno, suplementacija kreatinom, jako važna stvar, energija koju dobijaš iz kreatina je nešto što ćeš sigurno preneti na trening. Nećemo sad da pričamo, imamo klip o kreatinu u kome je dosta toga ispričano, ali eto, još jednom ću napomenuti da je 2000 studija na ljudima potvrdilo da je kreatin totalno bezbedan i veoma efektivan za upotrebu kod svih ljudi, bez obzira da li treniraju pa će im to uticati na sportske performanse primarno, ili ne treniraju pa će to osjetiti na svojim kognitivnim sposobnostima. Svejedno, kaže se 3 grama dnevno za svakoga, apsolutni plus i nikakav minus. I sada da sumiramo malo i ovu priču, dakle, rekli smo pre svega 1,6 do 2,2 grama proteina po kilogramu dnevno, ali jednako raspoređen. Ja kažem 4 obroka da bude, od toga jedan post-workout meal, jedan je onaj uveče kada hoćemo da se dobro snabdemo proteinima i ostaju nam, na primjer, još 2 ili još 3 obroka i jednostavno taj ukupan unos proteina treba podeliti sa tim brojem i naći neku idealnu kombinaciju i naravno idealne izvore, što bliže prirodnim i što kvalitetnije proteine, to je nešto što nam je jako važno za sam početak. Osim toga, dozirajte sebe i menjajte količinu ugljenih hidrata. Dakle, ja nisam pristalica brojanja kalorija i uopšte opterećivanja brojkama do jednog trenutka dok ne stignemo do određenog nivoa. A mi svi imamo tendenciju da stignemo do određenog nivoa pre nego što zaslužimo, znači čarobna pilula i odmah sam se nagruvao. Ja ne bih to, ja bih uvodio jedno po jedno. Dakle, ubaci prvo trening, onda ubaci dobar unos proteina, onda se igraj s tim ugljenim hidratima i imaj 2 obroka sa ovolikom porcijom ugljenih hidrata na svom tanjiru. Onda ako ti treba ubaci i treći, jedi složene ugljene hidrate ujutru kad ti treba dosta energije celog dana, jedi brze kad si potrošio mnogo energije pa treba da je nadoknadiš i gledaj da ćeš pred spavanje
kako utiče na tebe, da li vezuješ mnogo vode, da li ti se to sviđa ili ne, da li ćeš to jesti. Masti za početak drži u normali, ali naravno u jednom trenutku kad kreneš da kapiraš kako na tebe deluju ugljeni hidrati, počni da se igraš mastima, da podižeš unos masti, malo smanjuješ ugljene hidrate u određenim obrocima i to je već ogroman deo priče koji bi trebalo daje rezultate. Uz to, soli hranu ako se dosta znojiš, treba da imaš dobar balans elektrolita u telu i naravno koristi kreatin ako ti je to potrebno, ako misliš da ti je to potrebno, ja kažem da bi svima moglo da pomogne. Naravno, ko se sa tim ne slaže, ja se slažem da treba s nečim da se ne slaže. I naravno, za kraj moramo da kažemo da je jedan tu važan, ako ne i najvažniji činilac, oporavak. Dakle, morate dovoljno spavati, kvalitet sna mora biti dovoljno visok i kada se okolnosti promene, ne treba sebi dozvoliti da je volumen i intenzitet treninga na visokom nivou, a da je spavanje ono 3 sata svake noći, od toga nema ništa i može da izazove i dosta problema, ali tu postoji jedna konstanta. Ishrana uvijek treba da je na najvišem mogućem nivou i opet naravno ishranu treba prilagoditi treningu, što kako intenzitetu, tako i težini, da jednostavno imamo neki optimalan suficit. Ne treba otići u suficit za 100%, to je sigurno. Treba ići 10-20% i odmah ubirati sve benefite koje želimo da uberemo od tog malog povećanja ili tog malog napretka u odnosu na ono neke ekstremne stvari koje nisu neodržive ni dobre. I kad smo već kod ekstremnih stvari, ekstremno dobar oporavak je mnogo bitan, ali još je bitnije da ne budemo ekstremni nego da budemo konstantni. Dakle, proces izgradnje mišića i proces napretka uopšte u treningu posle tog početničkog nivoa je sve sporiji i u nekom slučaju stvarno treba spustiti glavu dole i trenirati mjesecima da bi se napredak video, a i tako je slađa priča. Znači, nemojte da razmišljate o cilju. Dakle, nikad nećeš doći do cilja i reći evo sad sam zgruvan kako treba i sečem kako treba. Opet postoji nešto što možeš da unaprediš, opet postoji nešto što je tvoj put. Jednostavno treba uživati u putu. Treba sutra da ustaneš, da jedeš zdravo, da treniraš dobro i da kažeš ja sam ortak koji trenira, jede, super sam, napredujem i to je to. Terećivanje nekim ciljem koji će doći za nekoliko mjeseci, mislim da je suvišno i mislim da taj cilj može da se promeni, da se udalji, da se približi i da je to jednostavno jedna varijabila koju treba koristiti samo da ti bude vodilja, ali ne i da se opterećuješ i da ne živiš u trenutnom vremenu, u sadašnjem vremenu. Eto videa za sve one koji žele da postanu jaki, koji imaju problema da održe nivo mišića ili koji imaju problema da uopšte dobiju neke mišiće. Ja sam prošao deo tog puta i naravno čekam još, tako da idemo zajedno. Stavite u komentare sve što mislite o ovoj priči i sigurno da ovo može da se nadogradi recimo na još 2 videa, tako da eto, vaše reakcije će sigurno da utiču na to kako ću ja dalje i da li ću ja dalje da obrađujem ovu temu. To je to ljudi, pozdravljam vas sada, budite mi dobri, vidimo se ovih dana. Ćao!